Pozdrav ekipa, kako je, šta se radi, ima li šta dobrog? Nadam se da ima, trebalo bi, valjalo bi, malo jeste zahladilo, ali nekad nečeg mora biti dobrog u svemu tome, bar opet nije onako hladno kako bi ipak znalo biti, evo, eto, bar nešto, evo, u svemu tome. Današnja tema, šta ja znam, malo će biti razbacana, jel? Računa sam da radim temu očekivanja, ali šta ja znam, možda je najbolje pustiti temu onako kako jeste, pa kako nas vodi, tako i tu temu da započnemo, jel? Naime, svi u svakom segmentu, uglavnom, života imamo prilično velika očekivanja. Tako da, šta god, da li je to u pitanju, ne znam, posao, kupovina nečega ili što god već, jel? Uvijek očekujete ono mnogo više ne od onoga što treba da dobijete ili već treba da preživite ili šta već, jel? Jer nekad malo i reklame previše pridodaju celoj toj priči, pa budemo malo i zavedeni nekad i malim sitnim lažima, jel? Tako da, nekad kad kupite nešto, pa to jest uvidite, jel, da to kako u reklami jeste, to zapravo ne izgleda tako u realnosti nekad. Koliko god da to nekad i koštalo, recimo. To može biti nešto, nekad i nešto skupo, jel? Ne mora biti baš jeftino, jel? Kad kupujete jeftino, očekujete takav neki kvalitet nekad. Jel? Nemate pretjerano neka velika očekivanja, mada opet sve su to stvari shvatanja, jel? Neko će reći da i za 1000 dinara prilična suma, jel? A neko će opet reći za 1000 evra da i nije nešto veliko. U suštini i on će biti u pravu, kao i onaj prvi. Tako da, jel, svaki proizvod nađe svog kupca, međutim, kada se sve svede na i podvuče crta na kraju, jel, i kada to dođe vaše, jel, ruke ili već što god već, onda ta neka očekivanja nekad ne budu baš onaka kako ste zamislili. Pa se nekad neki predomisle u vezi određenih stvari. Ne znam, tipa kupi novo auto i na kraju kad ga proba nije to to. Nije onako kako je on to zamišljao. Kako je to izgledalo na televiziji eventualno, ili na slici, ili na sličnom tome. Dešava se. U suštini, kad često se desi, recimo, i da neke stvari koje su nam nekad bile prilično ono što bi rekli wow, ja, efekat. Sada kada se okrenete tom istom proizvodu ili tom bilo čemu, to nema taj efekat više. Zašto? Zato što nekako sve ovo novo što dolazi uglavnom prilično stavlja neke nove zahteve, neke nove, kako bih rekao to, uslove, što god već, ukuse i ostalo, tako da baš eto kad već sam danas komentarisao vezano za određene marke satova. U suštini, kada se naviknete na neki malo jači brend, u suštini, jel? Onda kada se malo taj kriterijum, jel, ipak spusti na neke malo jeftinije satove, sa dobrim kvalitetom, naravno, to počne malo da
škripi, jel? I što više idete na gore, povratak na ono malo slabije ostavlja nekad malo drugačiji ukus, jel? Ali nekad i ne. Nekad u suštini, recimo, često se desi da nekome se više svidi onaj sat koji je, ovaj, kako da kažem, jeftiniji nego onaj skuplji. Sad, cijena, oko cijene sata je jeftino, skupo, sad je sve to prilično nezahvalna priča. Ukusi su različiti. Neko će se baš zabosti za Q&Q satove, neko za, ne znam, Patek ili slično. Tako da, naći neku sredinu, to je opet sve stvar ukusa. Jel? Tako da, ovaj, šta ja znam. Ali kažem, očekivanja nekad nisu srazmerna, obično, sa onim što se u našim glavama dešava, opet pod pritiskom tih reklama i ostalog, verovatno, i ono, šta već, jel? Tako da, mnogi na kraju, recimo, i kupe tako neki predmet, u ovom slučaju, recimo, sat ili nešto, i onda na kraju taj sat je zapravo i ne nose i bude u veću prodaju, tako reći, već posle par mjeseci ili nedelje, što god već, jer nije to očekivanje ispunio koje je imao na početku cijele te priče. Zapravo, to se zapravo i vidi često. To je neka, šta ja znam, već promjena ukusa ili šta već. Tako da, šta je tu je? To je sasvim jedna normalna pojava, ja bih rekao. To se dešavalo i dešava se i dešavat će se u svakom slučaju. Tu nema dileme. Tako da, to je neko, eto, moje filozofiranje koje u suštini ne mora biti baš tako tačno, ali eto. Ništa. Lajkujte, šerujte i vidimo se u idućem videu. Pozdrav. Hvala vam svima koji me pratite na Facebook i na YouTube i zajedno sa mnom učestvujete u kreiranju što boljeg video sadržaja. Vašim aktivnim učestvovanjem i sami pomažete da video bude još bolji i više zanimljiv. Šerovanjem videa činite da taj i druge video materijale vide i drugi koji se još nisu pretplatili na kanal Jovice Lančuškog pod nazivom Male noćne priče. Vide i time učinimo da kanal bude još veći. U svakom slučaju, želim da vam još jednom zahvalim na podršci i čestitam do duše malo rano. Ali praznike prestojeće da ih provedete u zdravlju i veselju, stoga, ostanite mi zdravo i veselo. To vam želi vaš Jovica Lančuški i kanal Male noćne priče. Pozdrav ekipa!